Neugodan iz od tri utakmice bez pobede, Pirotski radnički prekino je protiv OFK Topličanina. Posle dosta problema u prvom delu, Beli su nastavku stigli do ubedljive pobede 3-0. Na samom početku utakmice Stojanović u petom minutu uzdrma stativu. U petnestom minutu naši futbaleri traže penal. Đurović je šutirao, a lopto je na golini zustavio Ilić. Čini nam se pre ramenom nego rukom. U 18. minutu Nemanja Mančić utira pravo u golmana gostujućeg tima. Beli su tražili penali u 34. minutu posle duela Stojanovića i Paunovića. Snimak pokazuje da je sve bilo regularno. Iz prvog poluvremena beležimo i pokušaj Đurovića u 45. minutu kada je u 56. minutu Petrov uzdrmao prečku, uplašili smo se da je Belima sreća opet okrenula leđa i da nas čeka neizvesna završnica. Gosti su prvi put zapretili u 60. minutu. Šut Mitića blokirao je Boži Drmančić. U nastavku akcije posle kornera Stojković šalje loptu tik pored gola. Topličan je odmah kažnjen za te promaše. Korner u 65. minutu izvoje Adžibaba, a Dojkić glavom pogodio i ispostavilo se pocepanu mrežu za vojstvo radničkog od 1-0. Gosti su imali još jednu sjajnu priliku, ali Mladi Mitić nije pogodio za izjednačenje. Sve je odlučeno u 72. minutu. E igrač Topličani na Dušan Stojanović isključen je zbog drugog žutog kartona, a posle prekida Božidar Mančić pogodio za 2-0. Golom u samoj završnici, Đurović ulepšao ovu utakmicu za konačnih radnički ofak Topličanin 3-0. Svito je radničkom, ja mislim da je ta zaslužena pobjeda, mi smo, mi smo došli rasterećeni da odigramo utakmicu, ali takmičarsku utakmicu, da pokušamo iz neke defanzive, iz defanzivnog bloka brzim napada, kontranapadima da, da ugrozimo radnički. To nam je u nekim situacijama i uspevalo. Pokušali smo, pošto sam pošto je radnički u zadnja tri kola imao neku krizu, više, više rezultate nego krizu igre. Oni su kroz neki poset pokušavali i u prvom polu vremenu imali su jednu, dve šanse, međutim mislio sam da imamo kontrolisanu utakmicu ali taj prekid koji, koji je bio u 65. minutu mislim da je odlučio i da je rešio pobed Ovaj, rasteretio nas, pokazao nam da, da, da možemo da budemo i mirni, onda je sve posle kad protivnik malo se i otvori, onda su veliki prostori za nas i tu smo mi opasni, ali generalno ovaj, svi, sve ekipe protiv nas uglavnom i brane i onda je teško, teško otvoriti sve, taj, taj prvi pogodak uvek nešto, nešto otvori pokaže nam put za, za dalje. I kažem još jednu čestitke, čestitke momcima na, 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 na pobjedi čestitke topličaninu na, na korektnoj igri posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva Hradnički igra u Knjaževcu s ekipom Timočanina.